Dobre, svi za sto. Kaj, si se umorila? Jesi se umorila? Jeli, si se umorila? Nije lako, pa dobro, bit ćete nagrađen. Kurazačko vrdebio. Što mi radili? Ne, što ste mi radili? Evo da čitam, stani prvo. Dragi, dragi zadrugari. A da ipak Nena pre pisma kaže nešto nama jako bitno šta ona ima da kaže. Da idemo u kupatilo, da se okupamo, da nas ispoštuje, tako nije problem. Ajde, bre. Sažalit ćemo se, nema problema. Ok. Dragi zadrugari, radno vreme u vašoj maloj fabrici je završeno. Halo, bre! Halo, divljaci! Dragi zadrugari, radno vreme u vašoj maloj fabrici je završeno. Radnici su se vratili u kuću sa svojih radnih mesta i veliki šef mora da kaže da su svi bili vredni, da su poštovali pravila rada u fabrici i da su zaradili svoje dnevnice za danas. Ima još, sedi Jelena, molim. Šaljemo po 800 dinara radnicima fabrike i neka ih vođa odmah isplati. Nadamo se da ste pripremili ručak za Lunu, Teodoru, Nenu, Filipa, Nikolu, Minu, Sanju, Zoranu i da niste zaboravili da treba da ih dočekate toplim obrokom posle napornog radnog dana. Omiljeni neka vodi, idem ja da ih isplatim. Čekaj da kažemo, pa ćeš ovdje... Evo, evo, pa omiljeni vodi sastanak. Ti pa mi ću. Gospodo, kažete, ovo nas zaista ne interese, tako da... Dobro, ne moram. Slušat vas neće. Samo da... Bravo za radi. Ni mene isto. Ni mene ovo ne zanima. Evo kako pokazuju za drugari zahvalnost i poštovanje prema nama. Ovdje se uspeh ne poštuje ni malo, tako da... To pokazuje kakvi si vi ljudi, a ne ja. Ništa ne komentarite. Ovaj, i Neli... Lemona, Lemona. Čekaj da kaže nešto. Nemo, Jelena, ona će da se raspije. I Filipu. Ček, tišina. Koga se nisam da boli, pa nisi ti stajao 7 sati i gulica. Luna, dobila si reč. Čestita svi. Dobro, ali dobila dete, dobila reč, čestitat ćeš. Zad je to ti bitnija nego što je ovo dobila. Filip je sledeći. Jel se javljaš za reč? Ja sam u to ne, ja redi. A kako možda? Ako ustaneš, kažeš mi, reke Luna, izvoli. Imam ljude koji su izbošli. Ti izbarem obrazova na pamet. Miki, kako ne znam, imao svoje dvije osobe, da ti se toliko čuje? Ne. Ja sam samo da česim da mi pozovem još dvije osobe. Prije nego što je Luna, neka javlja se dvije. Ne, nije tako. Prije nego što si ti rekao da je Luna reč, ja sam da čestitam svime i krenuo da probaj. Dobre, ovo je se stita, na vred se, Luna i Luna. Ne znam, sad ti me zbunio, Sanji i sad čestit, Sanji još, i ko je još osma osoba? Luna, izvoli. Samo da... Ko je bio drugi muškarac? Jelena, pusti dete da priča. Ne priči. Pa hajde, zamisli kad bi svaki hteo da se zahvali. A to možeš van ovoga da ih čestita. Šta čekaš? Čekaš Slavlja bi čestitala što su radili. Da bi se slikala, šta? Ne, ja ne pričam, ti pričaš. Evo ja čutim. Onda sedi dobilo dete reći. Ja čuti. Luna priča. Neće pričam upravo. Luna, izvoli. Želim, nemam snage, neću da čestiti. Samo da želim da čestitam ekipi koja je bila tamo. Mi smo se stvarno maksimalno potrudili da odradimo koliko toliko. Naravno, nismo još gotovi. Toliko smo, ja stvarno, ja sam uživala, ako god mi je bilo teško, toliko smo se potrudili da budem pozitivna, da bude pozitivna energija i da se ne obaziramo na bol i na glad i na umor. I hoću da čestitam svojoj ekipi. I hvala Jeleni što nas je jutro zbudila, znači nismo to zaboravili. I da samo prekomentarišem ove glupe stvari, to pored Nikole, znači sramota stvarno. Mi smo svi tamo, zajedno smo da radimo to. Saška, ti si jedva dočekala da suvotiš nešto. Ne, nisam jedva dočekala, avo. Zaista, ja sam samo... To je jedna glupost. Pa ja sam samo primetila, tri puta na snimku, znači... Ovde se vrlo dobro zna koga ja volim, da me puto ne zanima niko se. Dobro, dobro, ja kažem, čud je ženska smiješna rabota. Ako ja ne mogu da stojim pored muške osobe, da ne bude poročno shvaćeno. Pa dobro, ništa to ružno nije, ja ništa ružno nisam rekla. Dobro. Ništa, dečko je lep, zgodan, sve stoji, ti si slatka, lepa. To je to, završila sam. Jedno pored drugoga. Evidentno je, evidentno je. Ne znam da dođe do kadra, pa ja to... Evidentno
jesno, meni baš specijalno treba kadar. Ja sam samo primetila. Jel tako, Miljane? Jesi ti to video? Pa ja nisam baš tako video. Jesmo mi, evo, Žiža kaže isto. Žiža kaže isto. Žiža isto kaže, videla i ona. Znači, videli smo. Žiža kaže, jeste tri puta. A ti nisi. Ja sam video na sebi. Pa da, kako niste sebi? Šta su ti sebi? E, nema ti stajali. Kako? Kako ne su sebi? Kako ne su sebi? Znači, nema meni da nema mešta. Ima samo jedna kusa na tebi. Ali to ništa ne znači. Kako baš po tebi? Stala i njena, pored mene, postala i Teodora. Kako nije Zorana do tebe, nego sve vreme tri puta prikazuje. Sve vreme jedno do drugo. Te sedela i Teodora pored mene. Ja sam to primetila. Pa slobi to priča cijelo to što čuti. Dečko je izmasirao svaku osobu sa mene, baš zbog toga da ne bi neko nešto pomislio. Ajde bre, niste normalni, budale. Mrš, bolesnici je. Daj ružo. Naša ekipa posle sastanka generalna proba u pubu. Generalna proba kad se završi ovo. Ti si gori od njih. Pa tebra, boli te kule. Ajmo skečevi. Alo, meni Miki kad je pričao. Ajmo ekipa. Meni Miki kad je pričao, njega...